Ugovora o pohađanju stručnih obuka za prekvalifikaciju potpisalo je 107 nezaposlenih osoba. Pojedini polaznici, pored visokoškolskog obrazovanja, žele da nauče zanadske veštine, dok drugi žele da steknu i znanja u određenim oblastima, kako bi našli posao. Trenutno se bavim digitalnim marketingom, radim u struci već pet godina koja verujem da je usko povezana sa IT-em. Ovo obuka će mi značiti, ovo je zato što želim da spojim IT programiranje i ovaj, digitalni marketing. Prvovitno moje zanimlje jeste master profesor fizičkog ospitanje i sporta, ali znamo kakva je situacija zapošljavanja u školi i to. E, generalno, organizacija HELP ovaj, posveti se prvenstveno deficitarnim zanimanjima. Mi smo se prepoznali, nismo imali šanse u redovom obrazovanju, u tehničkoj školi, na primer, pošto smo mi tu školu završili, da, da imamo dodirnu tačku sa tim. E, Prvenstveno tu je smer uh, rukovalac građevinskih mašina u niskog radnji, tako da je to interesantan pravac, pa uh, pokazali smo interesovanje da se prijavimo za to. Ja sam po zanimanju viši sanitarni tehničar, znači nemam apsolutno nikakve veze sa, sa IT-em, ali sam se prijavio prvenstveno volim da učim nove, nove stvari, mislim to mi je celog života koliko toliko zanimalo. Obuke su deo zajedničkih aktivnosti i helpa grada Pirota i filijale Nacionalne službe za zapošljavanje. Predstavljaju nastavak saradnje koja traje već 11 godina. Zanimanja su različita, imamo šivače, viljuškariste, rukavoce, građevinskim mašinama, armirače i još neka zanimanja koja su ovde, da kažemo, potrebna. To su identifikovana zanimanja za kojima postoji veća potražnja nego broj obuka koji će se ovde izvršiti i mi ćemo nastojati da ove obuke ponavljamo i da takođe organizujemo obuke i za druga zanimanja za kojima postoji tražnja na tržištu rada u Pirotu. Ono što je interesantno da je ovo što je još jedna od aktivnosti u okviru regionalnog projekta koji HELPS provodi uz pomoć Nemačke vlade, gde je Nemačka vlada glavni donator, a ukupna vrednost ovih obuka je oko 2 miliona i 500 hiljada dinara. Gradonačelnik Pirota rekao je da će 45 osoba pohađati obuke za rad u IT sektoru i da će grad pomagati razvoj IT zajednice u Pirotu. Prema podacima filijale Nacionalne službe za zapošljavanje, najveća je potreba za šivačima, zato su u planu obuke za taj posao u narednoj godini. 26 koji će ovde pohađati je malo za Pirot, to ćemo raditi zajedno sa privrednom komorom Pirota i sa nacionalnom službom i verovatno sa nekim od poslodavaca kao što je Merkatus ili Emi Roljo. Direktor filijale Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu, Dragan Jenačković, rekao je da će ovakve obuke biti organizovane i u buduće za zanimanja tražena na tržištu rada. Miloš Colić, predstavnik ZIP centra, podsjetio je da je HELP pomagao prve stanare ZIP centra, podstica ima za samozapošljavanje. Do sada su 433 osobe dobile pomoć grada i nemačke organizacije za pokretanje biznisa.